A naš plan za ovu godinu gledano finansijski je za nekih 4-5 miliona manji nego prošle godine. A upravo razlog je spomenuta ovaj epidemija. Znači, evo i sada, čini mi se, odnosno na neki naš dinamički plan koji imamo za ovu godinu, čini mi se da kasnimo skoro mesec dana. Delimično zbog vremenskih prilika koje su bile jako nepovoljne, ali mi smo sve do bukvalno do juče imali 10 radnika odsutnih zbog COVID-a. Što zbog direktne infekcije, što zbog preventive, ali 10 radnika nam je bilo van stroja. Naravno da to remeti naše poslove, mi ovako nemamo dovoljno radnika i svako ovako ispadanje remeti i objem posla koji možemo da završimo. Šta to možemo da očekujemo do kraja ove godine od strane vodovoda i kanalizacije na svim lokacijama u gradu? Pa ja sam naveo ulice koje smo mi dogovorili iz direkciju. Verovatno će se tokom godine pojaviti još nešto što u ovom trenutku nismo definisali. Znači, ja sada govorim samo onome što će se sigurno raditi. Evo, pitanje je ovde imamo ovu ulicu koja izlazi prema upravo ova ulica koja je planirana, čini mi se, za asfaltiranje, gde bi Republika trebala da finansira. Ne znamo tu ko će preuzeti zamenu vodovodne mreže, da li ćemo to biti mi ili će se finansirati iz sredstava Republike. Tako da ima još nekoliko ulica koje nisam naveo, a koje su pod znakom pitanja. Ali verovatno, znači, svaki trenutak koji možemo da iskoristimo do kraja godine, iskoristit ćemo ga da imamo što više investicija i da što više uradimo.